Oblast Poljanice u Pčinskom okrugu obuhvata 22 sela. Meštani pamte da je za poslednjih 30 godina ovoliki sneg pao samo pre 5 godine, a najveći problem im predstavlja dostava hrane i odlazak kod lekara. Otežano bilo dopremanje hrane, ljudi ne mogu da dođu, da siđu do prodavnice, ne mogu da siđu kod lekara. Autobus nije išao redovno, išao je jednom dnevno ili uopšte nije išao. Terensko vozilo zdravstvene službe ostalo je zavejano na putu već treći dan. Mnoga sela su zbog visokih snežnih smetova odsečena, a najkritičniji u selu Studena gde su domaćinstva bez struje već četvrti dan. Prema rečima nadležnih, ovo je najkritičnija deonica puta u oblasti Poljanica. Ovo iza mene je put za selo Studena gde je put prekriven snežnim pokrivačem više od jednog metra. Tamo se nalazi oko 50 domaćinstava koji su zavijani već peti dan. U selu Studena nalazi se i tromesečna beba, a vatrogasna spasilačka jedinica iz Vranja dopremila je meštanima hranu i lekove. Trenutno je tri mašine rade na tri različite deonice prema seoskih puteva, prema selu Gradnja, prema selu Ruždace i prema selu Dragobužde. Tu ćemo u toku dana otkloniti zastoj, a onda će sve mašine doći da rade ovu deonicu koja je najzahtevnija. Na ovom kraku regionalnog puta čišćenje se odvija danonoćno. Štab za vanredne situacije izdao je naredbu da vodovod angažuje dodatnu mehanizaciju. Biće mašine raspoređene po mahalama u Poljanici, neće sići dok ne reše sve probleme građana. Ja bih samo zamolio sve meštane da za malo strpljenja doći će do svake kuće. Brdsko-planinska oblast kakva je Poljanica sa svojim neravnim terenima, usponima i padovima dodatno otežava proces uklanjanja snega sa puteva. Veoma teško, znači mašine imaju svoju tehničku mogućnost dokle mogu da rade, ali naši radnici čine nadčovečanske napore da uspostavimo normalan saobraćaj do svih naših sugrađana koji su u ovom periodu ugroženi. U oblasti Poljanice trenutno je angažovana mehanizacija preduzeća za puteve Trace vodovoda i 4. brigade kopnene vojske Srbije, a nadležni očekuju da se normalizacija saobraćaja na tim putnim pravcima normalizuje u narednim danima.